Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama, ali današnja čudna priča nije toliko čudna koliko je katastrofalna i strašna. Naime, danas, 1. aprila, u jutarnjim časovima, tačnije u 4 sata ujutru, desila se strašna rudarska nesreća u rudniku Soko kod Sokobanje. Novinari su od rane zore ovde ispred rudnika okupljeni, ali još ni jednu zvaničnu informaciju nismo dobili zato što nam nije dozvoljen pristup unutar ove kapije. Inače, ovde se okupljaju porodice nastradalih zato što su u međuvremenu objavljene i njihova imena. Dok smo čekali uključenje, u rudnik su stigla i pogrebna vozila. Očekujemo, mada mi sa ove udaljenosti jedva vidimo, da tela nastradalih rudara izvuku iz jame. U ovom rudniku, koji se nalazi u mestu Čitluk, tačnije 20 km od Sokobanje i 30 km od Knjaževca, desila se nesreća tako što se 8 rudara ugušilo metanom. 18 ih je povređeno, a tog trenutka u smeni u oknu na dubini od 700 metara nalazilo se 58 rudara. Poginuli su sledeći rudari. Darko Zlatković, star 43 godine. Nenad Trivunac, star 37 godina. Petar Petrović, star 31 godinu. Radovan Grujić, star 47 godina. Branko Čokirilo, star 56 godina. Branislav Zlatanović, star 65 godina. Bratislav Živković, star 59 godina. I Bojan Stajić, star 34 godine. Poginulo je, dakle, 8 očeva hranitelja svojih porodica. Iza njih je ostalo 12 siročadi. Nadam se da će neko ovo imati u vidu i da ovu decu izvede na pravi put. Svi ovi ljudi bavili su se izuzetno teškim i opasnim poslom rudara. Oni su svoj hleb od 9 kora zarađivali časno i pošteno, radeći 700 metara ispod zemlje, kopajući ugalj da bi obezbedili energente za svoju zemlju i narod. Jednog od njih sam i lično poznavao, a radi se o Bratislavu Živkoviću. On je bio dobar čovek. Nekoliko puta smo bili zajedno u društvu i imao sam prilike da sa ovim čovekom popijem piće. Posle ispijenog pića i ono živeli, kada je odlazio, uvek je podigao ruku i onako maltene u šali bi rekao ono rudarski: kamarati, srećno. A ja dobro znam kakav je to posao i koliko je tvrd i sladak rudarski hleb. Jer i moj pokojni deda po majici bio je rudar. Moj deda, Petar Igić, radio je maltene u svim rudnicima mrkog uglja u Srbiji. I tako je davnih godina, 50-ih, došao u Knjaževac sa svojom porodicom. Radio je u rudniku Dobra sreća u Podvisu i bio je jedan od najboljih rudara. 1958. godine i moj pokojni deda Petar doživeo je i na sreću preživeo jednu od ovakvih nesreća. Te 1958. godine, 1. oktobra, 70 rudara je ugušio
metan u ovom rudniku koji se zvao Dobra sreća. Moj deda je bio u smeni sa svojim kamaratima koja je brojala oko 300 rudara. Došlo je do toga da je velika koncentracija metana počela da obara prvu grupu rudara koja je ušla najdublje u okno. Negde otprilike na oko 400 metara dubine ispod zemlje rudari su počeli da padaju, kako je govorio moj deda Petar, kao snoplje. Oni su primetili da je metan počeo da dolazi i iz drugog pravca hodnika i više nisu imali gde da beže. U tom trenutku jedan od rudara video je jedan mali hodnik koji su dan pre toga počeli da kopaju i rekao je sedmorici svojih drugova da uđu u isti. I velikim komadima uglja i blata koje se nalazilo na podu okna, oni su sazidali zid i spasli su se od gušenja. Jedan dan posle toga njih su pronašli spasioci. Preživeli su ovu katastrofu, ali 70 njihovih drugova nije. Po priči dede, a i drugih preživelih rudara, u ovom slučaju je zatajio ljudski faktor. Naime, šta se desilo te 1958. godine? Urađen je veliki remont uz pomoć Francuza. Ugrađeni su najsavremeniji ventilacioni sistemi. Međutim, ti isti ventilacioni sistemi su trošili dosta električne energije. I jednom, dok je rudnik obilazio neki funkcioner iz centralnog komiteta, malte ne više u šali je rekao: gospodine Videne, s obzirom koliko rudnik troši struje, trebali bi da sazidamo i elektranu. Direktor je to shvatio vrlo ozbiljno i vrlo bukvalno. I da bi se dodvorio partijskim funkcionerima iz komiteta, naredio je svojim poslovođama da ventilacione sisteme pale samo na 1 ili 2 sata u toku dana između smena, jer po savetu stručnjaka to je dovoljno da se izbaci veća količina nedozvoljenog metana iz okna. I to je tako funkcionisalo nekoliko meseci, sve dok se nije desila ova katastrofa. Ja ne znam šta je uzrokovalo ovu nesreću danas, jer po priči državnog vrha i samog rukovodstva rudnika, oni posjeduju najsavremenije sisteme za otkrivanje i uklanjanje metana iz okna. Međutim, ako uporedimo ovu moju priču iz 58. godine, dolazimo do zaključka da za to vreme taj rudnik je imao isto najsavremenije sisteme i opremu. Međutim, bio je isključen ceo sistem da bi se uštedelo. Ja ne znam da li su ovi sistemi koji su danas u rudnicima postavljeni, a u svrhu zaštite rudnika i života onih koji rade u njemu, bili u funkciji jutros u 4 sata. Istraga je u toku i nadležni organi koji je vode, oni će reći do kog su zaključka došli. Međutim, 98. godine dogodila se ista ovakva tragedija u istom ovom rudniku, kada je stradalo 29 rudara. Moj pokojni teča, Ratomir Krstić, poginuo je te daleke 1998. godine u ovom istom rudniku i pod istim okolnostima. Moj teča je bio jedan divan čovek, prepošten. On je bio najbolji harmonikaš u kraju. Svirao je harmoniku dugmetaru i kada mu je umrla majka, on je prestao da svira. I otišao je da radi u rudniku da bi poštenim radom prehranio svoju porodicu. On ne samo da je radio u tom rudniku, on je važio za najboljeg rudara i nekoliko puta je odlikovan ordenom za rad.
Ratomir Krstić je spadao u prave udarnike i do tog kobnog dana kada je izgubio život daleke 1998. godine. Njegova porodica je sve ovo proživjela. Sada ćemo pozvati mog brata od tetke, Danila Krstića, da ga pitamo kako je reagovao na ovu vest kada je čuo danas da su stradali rudari u istom rudniku gde je nastradao i njegov pokojni otac. Halo. Halo. Dobro večer, Danilo, kako si, druže moj, odnosno brate moj dobri? Dobro večer, evo tu kod kuće malo tamo vamo radno i tako malo kišice neki tako. Čuo sam, odnosno radim ovu priču u vezi ovog stradanja rudara koje se danas desilo u rudniku Soko tamo u Čitluku. Da. Pa te zovemo zato što si ti sve to jednom doživeo, do duše 98. godine, ali mislim da ta bol i sećanje nije prošlo. Pa s obzirom da nisam mogao da pozovem ljude iz određenih razloga, iz razumljivih razloga, članove porodice ovih rudara, zovem tebe čisto onako da nam dočaraš kako je to kada se čuje vest da se desila nesreća u nekom rudniku, a da neko ko vam je najbliži radi u jednom takvom rudniku, odnosno konkretno otac. To je velika tragedija, znači to kad se javi nešto iznenada, to znači ne dao Bog nikom u životu, znači da tako nešto doživi. Moj otac je radio, znači 29 godina, KV rudar na 3 meseca iz penzije. Otišao je u drugoj smeni 16. januara 98. godine. Otišao je, on je volio da peva sa pesmom, družili smo se tu, otišao je sa pesmom, putovao je biciklom iz sela, otišao je sve veseo, sve super i u 8:15 samo čujemo uveče vest u rudniku Soko dogodila se nesreća velika. I kako si ti u tom trenutku reagovao? Jesi verovao da je ipak da postoji šansa da je recimo tvoj otac preživeo? Odmah smo zvali bolnice, mislio sam da je preživeo, međutim dobili smo posle od policije izveštaj da je nastradao, počeli su da čitaju na televiziji isto da je nastradao i tako smo shvatili da je to stvarno ozbiljno nastradao. To je, znači, popadali smo momentalno, znači, cela porodica, znači, odmah smo popadali, katastrofa velika. Sećam se ja tog događaja, isto sam i ja bio šokiran, na kraju krajeva to je moj teča, naravno bol nikada ne prolazi, ali recimo da li te je interesovalo kako je to moglo da dođe do toga da se desi to u rudniku što se desilo tog nesrećnog dana 98. godine? Da, istraživao sam posle i po suđenjima sam bio 10 godina i plus sam ja istraživao to kako je to moglo da bude. U stvari to je sve ljudski faktor napravio. U kom smislu ljudski faktor? Ljudski faktor zato što rukovodstvo rudnika juri radnike, kaže dajte što više uglja izbacujte, onda lutne koje da senzori koji se u dispečerski centar koji daju signal kada ima metana ili nema, oni dole stavljaju u ventilacionu cev, tako da koncentracija metana bude 1% uvek svakog dana kada rade radnici. I šta se ovde dogodilo? Ovde se dogodilo, radili su na tref, silaziš, ne znaš kad izlaziš. I u tom momentu, tad kad se desilo to, lutne su bile na svežem vazduhu. Tako da koncentracija metana je otišla 14%, tako da je pokrivilo sve, pogušilo ih momentalno. Međutim, dispečer koji treba da bude na radnom mesto, znači nije bio na radnom mestu, evo zašto. Jer on prati situaciju na monitoru, to se prati, sve se vidi, snima se kaseta, znači na monitoru se isto gleda, praćenje rudara, kretanje rudara, tako da kada dođe koncentracija metana i metan se pojavi, struja se momentalno iskopčava. Tako da ne bi došlo do eksplozije i upale rudnika. Međutim, ovdje je bila ventilacija stavljena ta lutna dole što reguliše metan, on je stavljen u vazdušni prostor i tako da tu oni su to na rizik radili. To je puklo odjednom i pogušilo ih momentalno. Iznenada, tako da radnik dispečer nije ni video to na dispečerski centar zato što nije bio na radnom mestu. Posle je uhapšen. Uhapšena su 4 odgovorna lica, to je za 98. godinu pričam. Da. 4 odgovorna lica su uhapšena, koja nisu posle toga ni osuđivana i dan danas rade znači u rudniku.
sad je jedan i generalni direktor i evo opet mu se desila nesreća. Izvini, nisam te razumeo. Da li je generalni direktor jedan od te četvorice koji su se tada sumnjičili da su krivi? On je baš bio za ventilaciju. Taj Drago Milenković, direktor rudnika što je sada, on je tada bio kažnjen i mislim nije osuđivan, ali je bio priveden. Znači, bili su svi zadržani 48 sati u zatvoru, ta 4 odgovorna lica, dispečer, znači, i ovaj Drago tu i ostala trojica. On je bio za tu baš ventilaciju, za to gušenje dole. I on isto sigurno nije bio na nekom radnom mestu dok je došao tu, dok je video šta i kako. Nije osuđen. Tehnički direktor ih jurio da što više izbace ugalj, dajte što više ugalj, ako ne onda otkaz. To se žalio moj otac. Kaže, ovdje ne bije na dobro, kaže, ovdje će da izginemo. Samo nas jure, kaže. Katastrofa, znači velika. A to ti je pokojni otac govorio da nadoseća katastrofu? To govori me pre nesreće, znači da nedelju dana mi je to govorio. I baš u trenutku nesreće slušao sam u okružnom sudu za večeru kasetu. Bio sam prisutan sa okrivljenima. Jedni nisu bili na radna mesta, dovikivali su pomoć. I najviše sad ljudski faktor i ovdje ima, u rudniku. Tu gdje su oni se izgušili tih 29 rudara. Vrata su bila obična, znači drvena vrata, neke čamove građe. Tako da, oni su bili u jednom hodniku. U drugom hodniku je izbio metan. Da su ta vrata bila od betonskog materijala napravljena, da izdrže pritisak od 9 bara, ne bi se ugušio ni jedan rudar. Međutim, ta vrata su napravljena bez veze, drvena, čamova, ona se od metana polome, izmeša se vazduh i tako poguši sve rudare tu, koji su bili u tom hodniku. Na Koti 76, na 300 metra dubine. Na 300 metra dubine. Katastrofa. Znači, ljudski faktor je otprilike kao što je bilo i 60. godina u Podvisu. Isto, da. Tada je 70 rudara nastradalo. Tad je 70, pa posle Aleksinački rudnik, on je zatvoren sa 60 i nekoliko beše tu. 90 rudara je u Aleksincu. Da, 90 rudara u Aleksinački rudnik i onda 98. 29 rudara i 20 povređeni u 98. u Čitluku Soko. U principu, znači, nikada niko nije odgovoran od funkcionera. Krivi su samo rudari koji poginu, je li tako? Da, pa da, tako. Da. Znači, mrtva usta ne govore, rukovodstvo se i dalje ostaje. I uvek se krivac pronalazi među mrtvim rudarima. Među mrtvim rudarima, da, tako je, upravo je to, tako je to. A hteo bi još nešto da te pitam. Posle toliko godina, kada čuješ vest da se nešto ovako strašno desilo u bilo kom rudniku u svetu, da li sve to proživljavaš ponovo na isti način kao što si doživeo prvog dana kada su ti javili da je... Na isti način. Jutro s čim sam upalio telefon, video sam objavu u rudniku, momentalno sam doživeo kao da je tu moj otac, znači isto sve se ponovilo danas kao da sam, znači pio sam lek za smirenje, tako reći ne mogu da izdržim, znači toliko mi krivo, znači sećam se, vraća mi se filmovi, vraća mi se slika iz 98. Danilo, hteo bi da te pitam ovako, pošto si istraživao dosta slučaj i išao si po sudovima, šta je po tebi rešenje za prevenciju ovakih događaja u rudnicima? Rukovodstvo rudnika, znači odmah smeniti kompletno, znači i da se to odgovara, znači najstrožije kazne, znači disciplinske mere i više da nikad ne radi u rudniku. Takva osoba. Prvo ovdje kod nas su radili neškolovani, taj što je radio kod nas u dispečerskom centru nije školovan za tu školu. Znači ne zna da čita monitor, dečko. Odnosno misliš... I on je oslobođen posle toga, to nam je bilo najviše krivo kad ih sud oslobodio. Oni se borili sa slobode. Znači, ubeđen si da samo je ljudski faktor iz rukovodećeg sastava odgovoran za ovakve događaje? Da, isključivo ljudski faktor. Ne može drugo ništa da ti napravi, sve ljudski faktor, znači. I prosto ti ne ide sada u mozak, ako sam te dobro razumeo, da neko ko je bio malte ne odgovoran i prvo optužen... To kad sam ga danas vidio, znači onesvestio sam se. Da može da bude, rekao, generalni direktor, pogledaj, rekao, kakav je tip, stavili ga da bude generalni direktor, osuđen čovek za nesreću koji je bila, nije osuđen, nego pušten, bio je privođen pa je pušten na slobodi. Spasio se kako se spasio, ali to tako ne može, znači ovo je katastrofa, znači. Danilo, ja te razumem apsolutno da si ovako potrešen i revoltiran na sve to što se dešava i da osjećaš bol ponovo za svakim ugašenim životom bilo kog rudara u svetu. Bilo kog rudara, ne bi tako je rudara, znači bilo kog rudara, znači. Ja ti se u ime mojih gledalaca zahvaljujem. Apsolutno te razumem što se tako osjećaš i ja želim
pravdu za rudare i nadam se... Samo pravdu, neko to koristi kad te pomoći posle stižu, neko to odmah koristi da se bogati, to je katastrofa, znači jedan što pre da otvara stovarišta, jedan da otvara da kupi kola, jedan brže sređuje kuću, jedan kupuje stan, to je znači užas. Danilo, ne bih sada o toj tački zloupotrebe, znači pomoći koja se šalje rudarima, to neka je na čast onima koji to zloupotrebljavaju i još više onima koji ih štite. Ja bih samo voleo da ovu poruku potresnu koju si sada preneo neko čuje od nadležnih, a nadam se da hoće, jer sam ubeđen i znam da dosta prate ovaj moj kanal i još više se nadam da će razumeti tvoju poruku i možda će ona spasiti život bar jednog rudara. I ako se to desi, da samo život jednog rudara bude spašen ovom emisijom, naša misija u smislu emitovanja ove priče je uspela. Hvala ti i želim ti svako dobro tebi i tvojoj porodici. Svako dobro. Hvala puno i vama. Sve najbolje, tako puno. Hvala i vama sve. Pozdrav, doviđenja, ćao. Čuli ste, dragi prijatelji, vrlo potresna priča jednog sina koji je pokušao da nam prenese bol za izgubljenim ocem, koja i od 98. godine je ista kao da se juče desila. Kada se ovako nešto desi u rudnicima, svašta se obećava porodicama nastradalih rudara. Međutim, porodice nastradalih rudara iz 98. godine morale su svoju pravdu 14 godina da traže po sudovima i nikad je nisu dočekale. Ove očajne žene i majke koje su izgubile svoje najmilije još davne 1998. godine u rudniku Soko došle su pravo pred osnovni sud u Zaječaru da bi, kako kažu, skrenule pažnju javnosti na nepravdu koja ih prati 15 godina. Više da živim, eto i u stanju sam, više da se ako treba ubijem i zapalim pred taj rudnik, da znam gde on izgubio glavu, da izgubim i ja, da me nema više. Iako su i muževi i očevi nastradali na radnom zadatku, sudski spor za naknadu štete traje već deceniju i po. I taman kada je sudija Leonora Manić u decembru prošle godine, posle izricanja pravosnažne presude u korist porodica, donela rešenje o izvršenju presude, posle samo 2 nedelje, kažu oštećeni, isti sud je obustavio, odnosno poništio prethodno rešenje. Želimo samo krivac da se nađe i to da počnu, znači da nam isplate na vreme, jer ako ne, mi će da idemo dalje, da se borimo, jednostavno tražit ćemo pomoć sa svih strana, ovo je katastrofa. Od rudnika imamo samo šlem za uspomenu. Gde odemo, svi s nama brišu patos, omalovažavaju nas, vređaju i ponižavaju. Posle simboličnog protesta predstavnici porodica nastradalih rudara čekali su 2 sata prijem kod predsednika Osnovnog suda u Zaječaru Zorana Ristića, koji je, kako kažu, upoznat sa njihovim problemom i koji je u više navrata obećavao da će ubrzati proces. Međutim, to se nije dogodilo zbog, kako im je saopšteno, velike gužve, ali zbog toga što su došli sa novinarima. Ja ne želim da budem skeptičan i ne želim da verujem da će se i za ovaj slučaj koji se danas desio pravda tražiti po sudovima. Verujem da će obećanja biti ostvarena. Ali treba da se zapitamo, ako je ljudski faktor zatajio kroz niz godina i dešavanja u nesrećama koje su zadesile ovaj rudnik, i ne samo ovaj rudnik, nego i druge rudnike, da li je ljudski faktor u današnje digitalno doba uopšte potreban? Da li je rešenje da rudnike počnu da vode roboti? Jer očigledno rudarstvo sa ljudskim rukovodstvom nema sreće. Ja se duboko saosećam sa porodicama koje su ovo danas preživele i ne dao Bog nikada da se ovako nešto više desi. Nigde u svetu. Ovo je strašno. I svaki put kada stavite komad uglja u svoju peć da vas ugreje, budite svesni da je taj komad uglja koji će sagoreti za sat ili 2, neko za vas izvadio iz zemlje sa par stotina metara. I da je živ morao dole da siđe,
a da i ne veruje da li će se sa sigurnošću vratiti gore na svetlost dana. I ako idete u crkvu, zapalite nekad sveću za zdravlje svim rudarima i za pokoj duše svim onima koji su stradali u svim rudarskim nesrećama na ovom svetu. Ja bih voleo da mi pošaljete komentare u kojima ćete izneti vaše mišljenje o ovom događaju. I da li je pravda bila zadovoljena? Da li su to bili nesrećni faktori ili je možda zatajio rukovodeći ljudski faktor? A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.